treba biti siromašan i držati se krševa. Ali evo, u sledećem radnom danu, vaš omiljeni majstor, šta je sad plan i program? Idemo dalje, gde smo stali. Dobro, šta skidamo sad? Vidimo ovde, okasnio sam za svećice. Bregaste. Čekaj da donesem ja moju lampu. I da razjasnimo nekim našim virtualnim drugarima koji prate već duže vreme ovaj naš siromašni YouTube kanal. Ova bembara, što je iz materijalnog sveta, će nahraniti ovog vašeg omiljenog majstora i mene i gomilu sitne gladne dječice koje vape za paštetom. Jer ako ćete da pratite svaku epizodu, znači da nema ovakih auta, dok nekome ne smrkne nama, ne može da svane. A vaš omiljeni majstor, ono, mislite da je njemu lepo što ovo radi za troduplo manju cenu. A ujedno izazov, možda će jednog dana ovaj video, jel te, pokidati milion pregleda, pa ćemo... Ajde, nemoj rosovnicu. Nećemo sad više ni da filozofiramo, nego pratite šta majstor radi, učite zanat, jer na ovakvim automobilima se zarađuje kinta, a ne na onim krševima. Jebova sport. Kap. Vremenska mašina. Pušite mi, stoj. I vi, vaša vremenska mašina. Odlaži, drago. Morao sam to da izbacim. Zbog takvih vremenskih mašina, svi smo u dugovima. Jebova sport i vremenska mašina. Satro, niko ništa popravio nije... Popravio 100 puta, krpio. Mi, u stari, rekao mi je hvala. I ostao dužo. Dobro, vi ste mi pomogli sa donacijama, ali jebi ga, šta ćeš? Nije sve u parama, ima nešto i u alkoholu. Tri puta ga vozdizo, vraća u žive. I ne vredi, da rasposla. Da. Čekaj, uzem duži ključ. Da, idemo ovaj postegnuti. Evo, vidite ovo sad. Samo što kontam ovi na Discoveryu, prvo sve to labave, pa onda ovaj kako se zove, to kao ide kao od šale. Ali ovde mi nemamo vremena za montažu, ovo sad direktno, ako niste shvatili. Montažu i demontažu. Ovo sad, recimo, ja beležim i odmah uveče ide u montažu, ujutru ide ono na YouTube. Jer nemamo dovoljno memorijskog prostora da ja sad skupljam materijal godinama pa da objavljujem s vremena vreme. Da ga čačkaš. Pa popuni se memorija i džilaba, ako uđem u crveno ne možeš da izbaciš ništa. Briši gole ženske koje imam u inbox. Od čega se živi. Znači, evo ovdje imate ove torekse. Čekaj, ti si ga sad malo pre popustio ili tu šta već? Nešto sam uradio. Jebi ga, nisam ja kriv, šta ću? Čekaj. Znači, ovde sad, evo ga, vidite kako ga je lazo. Šta, vidite, ovo to, kako je to? Pa dobro, ja sam rekao da ovo nije stručan, ne mogu ja stručno da objasnim, ali ću se potruditi da vam sve ovako, pa iskusni majstori ono znaju o čemu se radi, šta ti šrafiš ili šrafiš. Evo vidite, to sad sve ono se ređa, ovo su ti ono unutrašnji organi. Sve ono što ste gledali u prethodnim epizodama, to je ono bilo ono sečenje ligamenata, a ovo su sad unutrašnji organi. Ono je bilo skidanje kože iz sala. Da. A ovo je sad operacija konkretna. Znači ovde, vidite, ima neki štrapčići. Sad, da sam ja neki profi influencer,
Ja bi to sad postavio 100 kamera sa svih strana, to bi pršteli snimci. Ali naši pravi virtualni drugari imaju stari kompjuter i njima je interesantno ovako kad vide vašeg omiljenog majstora kako ima strpljenja i živaca. Neko bi poludeo. Evo ga, Štrafče. A ja bi poludeo da sam normalan. Da. Razumeš? Kapiraš, brate? I evo za ljubitelje BMW-a. Dobro, više, ba evo. Možda još neko bude ljubitelj BMW-a, ne samo ljubitelji BMW-a. Dobro, ponovio si tu rečenicu se ponovio na 150.000 puta. Moram svaki put kad uključiš kameru kažeš da ljubitelj BMW-a, ljubitelj BMW-a, brate, ako je ušao na tu scenu, onda je vjerojatno pre toga video nešto. Pa i to što kažeš. A jebi ga, malo sam uzbuđen kad vidim unutrašnje organe, onda ono, sav se raspilaju. To. Čekaj da, da pokažemo ljubiteljima BMW-a kako izgleda to sranje. Šta je to sranje? Pa zupčanik. Pa zupčanik najveći, vanos. A radi onaj tamo. Radimo koja je ovo? Ovo je ovam potrebno. Hoćeš flomaster pa da... I donesi još jedan papir. Opet sam ga sjel. A označeni su sa A i E. A, jer su izašli klipovi, nisu? Zato sam čuo jedan, da je zašto pa ovaj. Zato pa vidim se da se vrame. Zato provjeravaju ovaj, provjeravaju, kažu se ispravljaju. Ljubitelji BMW-a. Ljubitelji BMW-a, spremite pare. A obećao sam na početku videa da neću puno da... Pričaš. Da pričam, nego samo da beležim. Pa moramo nešto da kažem. Pa kako bi to bio nemi film? Pa... Kako da je glavni majstar ubi se i da se ne kaže ni jedan reč. Co? Aj, jebi. Ne, ja sam nagovarao vašeg omiljenog majstora da priča na engleskom. Da kažem what, a onda posle... On want duration, duration. Da objasni na engleskom, ali Laza kaže da ovaj film pravimo za domaće govorno područje. Tako je. Za sve ljude koji razumeju latinicu i ćirilicu. Od Bugarske do Makedonije, od Slovenija do Makedonije. O Bugarska ta bratko, jela, može i Grecija. Može i Grecija. Pa ceo region, a Englezi neka pritisnu tamo za prevod. Da, pa mora da staviš tu opciju. Pa još nisam stekao uslov. Mada u nekim starim klipovima sam se pojavljivao taj prevod. Pa ne znam što treba da uradiš. Neko ubaci. Nego mi da se skoncentrišemo na bregastu. Tako je. Dom, hauba. Evo ga, lagano, samo lagano. Lagano, lagano. Vidite kako to sad već... To je sad, vidiš, taman onaj Peugeot 307 je uleteo kao uvertira za ovo. Ovako. Sad idemo. Ovo idemo dole. Može tako. Ovo je A. Izvrno prijatelj. Znači, ovako. Znači,
treba u smeru kako išao. Hoćeš flomaster pa da obeležavaš? Potpišeš flomasterom, inak imaš. Kad pre ovako skide bregast. Vidiš? Vidiš ga? Ti sada šta? Hop. Idemo po dve. Jedna je ta skrica grupa. Idu prvo dva. Klackalice su uglavnom u principu slične sve i za Peugeot i za BMW. Da, svidu. Znači, može da se buđi. Može. Staviš klackalice od BMW-a na Peugeot. Može. Stvarno može ili? Može. Samo što su ove skuplje, a one jeftinije. Vjerojatno imaju neku otpornost čeličnog vožđa, ovo ono. A i što mrzim kam i kera laje pred garažu. E. Daj fazon, cijelan. Ne treba više nikome verovati. Ako mu ubije džipa, kako da kaže, brate, on je mrt. Sad je gotov stvar, ali bio je poluživ. Žao mi je, ja pipno i gotovo. Ja sam malo vam i on gotovo. E, ali stigu alat, nije još? Nije. Poslao mi ovaj poruku, kaže, treba da stigne najkasnije danas, sutra. A, gde? Kako, šta? Ne znam. Da je broj telefona se, da pozovem čovjeka, da vidim gde je, šta je, kako je. Mislim da će da donesu direktno, sad ću, jel? Sad ću ti pošaljem, sad ću ti otvorim poru. I ljubitelji BV, Shines. Znači sad se skide i ova druga. A čekaj, kaže mi ovaj kako se zove, sad ova strana. Sad ćemo mi do subote da radim. Jugo program, zastav. Pa vidiš, nije do nas. A čekaj, ćeš odmah oba cilindra da raskalafatiš ili prvo jedan da se uredi? Aha. Eto. Za sve ljubitelje mehanike i mehaničarskog posla, znači ako vam ikada uleti sedmica jara, sedmice, ovaj, znači, radi se prvo jedna strana, pa druga. Je li bitno, je li si ovo proizvoljno odlučio ovu stranu ili mora ta strana, pa ova? A ne ona. Ma moraš sve da znaš, brate. Ovo ti je od 1 do 4, tamo ti od 5 do 8. Dobro, znači, postoji neki redosled. Postoji neki redosled. Red. Znači, ni ovo sad, da je vaš omiljeni majstor, ono, nasumice, kao raskalafatio, skalafatio i kao, aj, tere. Ohoj! Vidite koliko samo ima posla da se rasklope ove bregaste. Zamisli, no? Znači jedva čekamo da stignemo do ovih gumica ventila, da vidimo koliko su propale. Jel klijent se žalio na gumice ventila, tako? A kad uradi servis gumice ventila, zamenit će sve te diktunge, ovo ono. Sve što je potrošao materijal stavlja novo, znači neće čovjek da se zajebava da... Tu je on naručio, donao je nešto od rezervnih tih elemenata, a ostalo će da donese... kad bude bilo pri kraju.
Znači, majster je samo rekao kratko i jasno. Znači, evo, ovo je sad kao neka šablonska šema. Kad skidate, da ređate, jer kad budete vraćali staro pravilo koje sam ja naučio na mašinskom fakultetu je sve što si skino prvo vraćaš zadnje. Šalim se, nisam bio na mašinskom fakultetu, nego u srednjoj mašinskoj školi smer mašin brav. A vaš omiljeni majster Drago, on je bio na fakultetu baš mašinac. Ono, pravi. Jebi ga, nama u tradiciji, kako najđu osvajači, tako ono, pohapsili naše dedove i u radni log. Pa tako i mi, ono, kad smo stasali u mlade momčine, gde ćemo nego na zanat. Pa ako dođe u slučaju rata, makar će nemac da nas baci u radni logor, neće odmah u gasnu komoru. Ostaje će nam život. Tako da, eto, svaki ovaj, evo i baš radimo ovog Hitlerovog mamicu. Mamu, ti si meni dedu. Kada Švaba bude ponovo zarobio makarona, samo kažem, ukucajte na YouTube, Baja Samostali Jahač, mi smo majstori. Ne, da. Draga će kaže, ja sam majstor. I hlibe bjale Bajeriš motorverki. A ovaj ovde, ne odguje ni štakor, on je moj pomoćnik. I Švaba mu samo baci ključeve od onog Mercedes i kaže, Los. Hitler kaput. Onda posle čekamo istočni blok da nas oslobodi i onda krenemo da radimo ono, one uaze. Lade, uaze, kamaze, ižove, ižube. Gazove. E, vidite kako se to čisti. Znači, ono, kad otvorite ranu, treba, ono, staviti gaz. Gazivoda. Ti čuo za gazivod? Ja, vidio vamo. Ovo je ono kao kod Igijevog Renaulta. Ono za kočnicu vodi što okreće, a? Viš kako, ja nešto sam naučio. Vidite ovo ovde, to kad okreće bregasta, pravi sa uljem vakum za te kočnice, da bolje koči. A kad ode ta osovenica, propušta ulje i nemate kočnicu. Tako čini mi se da je bilo, odrazio se problem na Renaultu 11, šta ima. Ako se ono moglo nazvati auto. Tu mora da se uradi sledeće, se zapuša ove rupice. A jevi ga, mi nemamo te četkice. Ovo ovde. Ne, te. Sad će još, ove velike rupice. A pošto mi nemamo te neke četkice koje oni tamo, u tom alatu imaju, mi će onaguramo krpice. Ideš malo tu. Čekaj da vidim kako izgleda ta rupa. Pređemo s druge strane. Aha. Tako. Aha, to su ove ovdje rupice, vidite. Evo ovdje te rupice, to su sve te... Koje rupice? Evo ovo ovdje. A ne ta dešava. Nego? Aha, ovo ovdje mala. Ne, velike, da vidi da se stavio krpu tamo. Da su male... Ne bi ni zapušavao. No, to sad nije ni bitno. Ima i ovde. Aha, nema ih svuda, ne, po neko mesto. Ne, to ti je za povrat ulja, kad pijaš. U kartiš. A vidite ovde kako izgleda unutra. Za ljubitelje i buduće ljubitelje BMW. A to se zapušava da ne bi u toku rada nešto upalo, jel? Da.
Znači, obezbediti pacijenta pred operacijom. Tufer ima. A ove ovde sisice, to su ove brizgaljkice. Ništa brizgaljkice, to su hidropodizači. Kao znatiželjni gledalac pita, sad gledalac je kao, šta lupetaš bre, pitaj majstora ovo, pitaj majstora nešto pametno. Gledalci su sasvim u pravu. Gledalac je uvek u pravu. I kad hejtuje u pravu. Da će biti najžeganiji, znaš? Sada? A sada? Sada, vaš omiljeni majstor će operati motor. Sprema se nešto, sprema se akcija, dinamika, sad svi smo uzbuđeni. Aha, pretpostavljam da sada tražiš gornju mrtvu. GMT. Znači, akcija, dinamika. Uočili ste, ovde u prvi cilindar je stavio Schrödinger, ovde drži lanac bregaste. Opa. I dole mi ispada Gidora. Ali tu su moje ruke špicangle, vidite. Vidite čemu služi tanka ruka, kao špicangla. Špicangica. Ali zato majstorske ruke i polka ručaja da savija bre gvož. Ko Marko Kraljević kad je onaj dren. Cedio star 100 godina. Kaže, ne valja, daj još vina. Su odreno. Probio u tamnave, u memljive tamnave, pa oslabeo nešto. Kak je bre tamnava? Tamnava reka? Pa kao tamnica, tako nešto jara kad je pisao pesmu ono, stradanje Baje Zlatouste. Malo raste, a? Da. Vete. Samo lagano, strpljivo. Znači, ein zwein, ben zun, ein zwein, ein angend, der schmangend, der langend. To ja kao sad hoću na nemačkom da pričam. Ja kako znam nemački, mene bi Nemci prvog streljao. Bezum, bezum, bezum. Cvaj, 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 daj, daj, daj. Malo je. Ima baš dugača kod. Ja, treba nađemo tu nulu. Yeah.
E, to je to. Sada možemo pristupiti skidanju ventilčića. Don't believe. E, a zato postoji neki alat koji ćemo mi da napravimo, pošto para nemamo da kupimo. Eto, gde ti je vaš, zašto je ovo radio materijalno svetu, jer mi nemamo para. Mi od ničega... Mi smo kao Robin Hoodovi, od bogatih uzimamo i dajemo siromašnjima. To jest nama. Pošto smo mi siromašni. Mi smo siromašni. Mislim, čak smo i davali nekim siromašnima koji su, eto, zahvalili su nam se... Postoji govna. Zahvalili su nam se tako što su rekli, kao, dali smo im neke pare da se slikaju pored Mercedesa da bi glumili budala. Toliko. Toliko o tom. Toliko o tom. Zna Vukojica Guslar o čemu ja pričam. Sve to, a? E, ovu melodiku YouTube ne može da cenzuriš. To gledam samo, moram da napravim, vidiš kako je onaj, napravio kao viljuškasti ključ. Kao viljuškasti ključ, ali on je da. To napravio od... Kao je sad bio. A? Pa, kao da je negde na... Na dobro telefon, ali je bilo na kraljem u cijem cijelu. Da nas sjećam. Čekaj, negde kao vidim. Znaš šta može? A? Može onaj djavo mre od... Od ovog... Od ovih cečica, ovaj. Ova mati. Ali samo velika sam trenut. Da. A? To je da. Kod mene je ona... Zove što je dobro. Ma, sad ćemo vidjeti. Ma, to gori prvo. Gori prvo, ne prijemo nekriti.
pitamo. Čepovi treba napravimo za vode za blizne. Možda nema mesta. Evo ovde nema. Isto, da. Isto, ali da ga odavde natežeš, znači ovako da ga natežeš na ovu stranu. No, ja njega odavde stisnem. Ili ga stisneš ili ga... Ne znam da ćeš imati prostora od ovih cijevi. Zato sam mislio odavde da ga na poluga ide na dole. U toku je smišljanje kako da se napravi alat koji će da posluži da se vade gumice ventila i sami ventili da se oslobode sa onim osiguračim. Ja bih 22, ovde je 23. Predugačko. To je to, blizu. Samo treba se skratiti. Može i manje još biti. Znači može da bude tu i 19. Ugasi. Ispuni struje. Ispuni struje. A, ovde je ispražena akumulacija. 200 i je. 500.